Ona je svojim prisustvom podigla prašinu u Beloj kući. Gordana Goca Čakverović ušla danas u Belu kuću kako bi, kao i svake srede, obavila higijenski pregled imanja i prostorije u Šimanovcima. Ovo nedeljni vođa Luka Majčica sproveo je po imanju, ona je ponovo bila nezadovoljna stanjem. Goco, kakva stoka ovde živi? Juče sam sve počistio, sada je sve već prljavo, rekao je Luka. Luka, čestitam ti na vođstvu. Aneli, šta radiš ti tu? Da li je moguće da te vidim s metlom? Bravo, dodale Džehva. Da, posle, neka neko kaže da nečistim, kazala je Aneli. Goca se našelila pa je tako pecnule svog bivšeg zeta, Anđela Rankovića. Džoger i metla, tako je mene zvao moj bivši zet. Ne može svako da ima tu titulu, šta da se radi, istakle Goca. Goca je potom okupila učesnike kako bi im podelila poslove i došlo je do drame. Strašno kako izgleda ovaj deo u kom se šminkaju devojke. Katastrofa kako sve ovo izgleda. Garderober je stalno u haosu. Kako ovo ne srede, kazala Džekva. Ovo je sve slađino, to što nije sređeno, kazao je Luka.